Najveće promene u životu ne počinju naglo. Počinju onog dana kada prestaneš da se praviš da je sve u redu. Dugo je govorila sebi da će proći, da je samo umorna, da je samo period, da nema vremena da sada misli o sebi. Uvek je postajalo nešto preče, posao, obaveze, drugi ljudi. A ona je sebe stalno stavljala za kasnije. Nije došlo upozorenje, nije bilo velikog trenutka. Bio je to običan dan u kome je shvatila da više nema snage kao ranije. Penjanje u stepenici je trajalo duže. Jutro je počinjalo umorno. Veče se završavalo prazninom. Najviše ju je pogodilo jedno. Prestala je da se osjeća dobro u sopstvenom telu. Ne zato što nije bila savršena, već zato što je prestala da sluša sebe. Te večeri nije donela velike odluke, nije pravila plan, nije obećavala čuda. Samo je sebi rekla: ovako više ne želim. Počelo je polako, bez buke, bez dokazivanja. Birala je da zastane kada oseti umor. Da jede sa pažnjom, a ne u žurbi. Da se pokrene, ne da bi smršala, nego da bi disala. Svaki taj mali izbor bio je poruka. Brinem. Ne menjam se zato što ne vredim ovakva. Menjam se zato što želim da ostanem ovde prisutna, živa, svoja. Zdravlje nije kazna, nije odricanje, nije borba protiv sebe. Zdravlje je saradnja sa telom koje te nosi, sa umom koji se umorio, sa sobom kakva jesi sada. Ne moraš sve danas, ali ne smiješ više ništa da ignorišeš. Svaki mali izbor je glas koji kaže: vredim pažnje. Ako si danas umorna, to nije slabost. Ako osjećaš da nešto mora da se menja, to je snaga. Ne čekaj savršenu verziju sebe da bi počela da brineš o sebi. Počni tamo gde jesi, sa onim što imaš. Danas, jer promena ne počinje kada postaneš neko drugi. Počinje kada odlučiš da se više ne zapostavljaš.